Dobroveče, počinje N1 dnevnik. Ja sam Maja Đurić. Ovo je Vest dana. Novi protest opozicije. Ustavnom sudu predali zahteve za poništavanje i parlamentarnih i pokrajinskih izbora. Ovo su i ostale teme i događaji dana u večerašnjem dnevniku. Umesto odgovora na pitanje o lokalnim izborima u Beogradu, predsednik stigao do Jovanjice uz optužbe da novinari N1 lažu. I Aleksić izgubio na sudu one lažovi iz Trstenika i mnogi drugi. Ne postoji novinar koji se tako zove na televiziji N1. Možete da mi oprostite, molim vas? Vi ste najistinoljubivija televizija na svetu. Možete da mi oprostite, molim vas? Hvala na tome što ste rekli, to je tačno. Hvala. Ne zna predsednik koliko je porodilišta obnovljeno za 12 godina, ali obećava obnovu čak 57 u naredne tri. Međunarodni sud pravde ne odbacuje optužbe protiv Izraela za genocid. Donete privremene mere, traži se zaustavljanje ubijanja civila u Gazi. Sutra vetrovito uz slabe prolazne padavine. Temperatura do 10 stepeni. Novi protest opozicije, drugi od početka godine, a nastavak protesta organizovanih posle izbora na čiju neregularnost opozicija i ukazuje. Skup je organizovan ispred Ustavnog suda, nakon čega su okupljeni i prošetali do Radio Televizije Srbije. Večerašnji protest u Beogradu prate reporteri N1, Vanja Đurić i Petar Gajić. Prvo ćemo do Vanje. Vanja, kako je izgledalo okupljanje ispred Ustavnog suda i šta se potom dešavalo? Maja, ispred Ustavnog suda večera se okupljenim građanima obratio Srđan Milivojević iz koalicije Srbija protiv nasilja, kako kaže umesto Smiljana Banjca, koji je obično vodio njihove proteste od maja pa na ovamo sve do decembra, odnosno do održavanja izbora 17. decembra. I ti izbori negde jesu se iskristalisali kao zahtev svih tih protesta, budući da raniji zahtevi koje je ta koalicija uspostavljala nisu bili ispunjeni. Čuli smo večeras od Srđana Milivojevića da se njihova borba po ovom pitanju izborne krađe, za koje oni tvrde da se dogodila 17. decembra, da se ta borba nastavlja i dalje na ta tri fronta pred domaćim institucijama, pred međunarodnim institucijama, kao i na ulici. Ja ću sada na kratko da se pomerim da vidite kolonu koja prolazi Svetogorskom ulicom, dakle to je čelo kolone, kamion sa kojeg se čuje muzika. Ono što možda večeras, ne možda, nego sigurno večeras ne možemo videti na ovom protestu, što smo vidjeli tokom nekih ranijih puta, jeste nekakva poruka na transparentu, na čelu kolone, toga ovaj put nema, ali ono što jesu možda negde preuzeli od tih ranijih protesta Srbije protiv nasilja jeste ta medijska ruta, takozvana medijska ruta, kojom se večeras ide, dakle prošli su pored regulatornog tela za elektronske medije, a dalje se ide kao Radio Televiziji Srbije. Vratit ću se još na tu početnu tačku, dakle na Ustavni sud i šta ono što smo još tamo čuli i videli. Okupljenima su se tamo obratili i Jelena Jerinić iz Zeleno-levog fronta, inače pravnica po struci i žena koja predaje na privatnom pravnom fakultetu, kao i Vladica Ilić koji je bio član gradske izborne komisije, a u ime koalicije Srbije protiv nasilja. Oni su takođe govorili o toj pravnoj borbi, zašto je ona važna i zašto žele da istraju u tome da Ustavni sud donese odluku, odnosno zašto su mu se uopšte obratili, bez obzira na to što je negde vera u institucije u Srbiji odavno isparila. Jelena Jerinić kaže da su upravo tim činom, tim obraćanjem Ustavnom sudu želeli da pokažu u kakvoj zemlji žele u buduće da žive. Predlažem da čujemo sada njih same. Jer ovaj Ustavni sud rekao je da je u redu da se ograniči ljudska prava i da se uvede vanredno stanje, a posebno zatvaraju ljudi stariji od 65 godina. Ovaj Ustavni sud rekao je da je u redu da se smanje penzije. Ovaj Ustavni sud rekao je da u redu da postoji lex specialis o Beogradu na vodi.
ovaj Ustavni sud je omogućio Siniši Malom da zadrži ukradeno zvanje doktora nauka. Od početka ovog izbornog procesa podneto je već skoro 20 podnesaka Ustavnom sudu. To su učinili narodni poslanici, to su učinili građani, to su učinile koalicije i političke stranke. To su predlozi za ocenu ustavnosti, to su ustavne žalbe i to su zahtevi za poništavanje izbora. Šta je učinio Ustavni sud? Ni o jednom od tih podnesaka Ustavni sud se nije ni na koji način oglasio. Mi smo pravni deo ove bitke pred domaćim institucijama priveli kraju. Ostaje borba pred, verovatno, međunarodnim institucijama. I ostaje ovaj politički deo borbe, o kojem ja ne mogu puno da govorim, ali mislim da i vaše prisustvo i moje prisustvo večeras ovde govori o tome da kao građani, bez obzira za koga glasamo, moramo da istrajemo do kraja u ovome i da tražimo da kogod sutra bude vlast i kogod bude došao na ideju da pokrade izbore, to ne može da uradi, a da to prođe nezapaženo i da to ne naiđe na naš otpor. Ja ću još kratko samo da podsjetim da je ova koalicija danas predala zahtev Ustavnom sudu za poništavanje parlamentarnih izbora. Prethodno je to učinila sa lokalnim beogradskim, dakle predali su zahtev Ustavnom sudu 19. januara za poništavanje beogradskih izbora, budući da su rokovi drugačiji, dakle taj zahtev za parlamentarne podneli su danas. Dakle i dalje insistiraju na tome da su ovi izbori, kako je rekla Jelena Jerinić, od početka održani nezakonito, nelegitimno i da moraju biti poništeni. Hvala ti, Vanja. Idemo sada do Petra Gajića, koji je i u šetnji ka zgradi RTS-a. Petre, protest bi trebalo da bude završen ispred zgrade RTS-a. Šta predstavnici opozicije ovoga puta imaju da poruče javnom servisu? Majo, mi se nalazimo negde na polovini kolone, tačnije na raskrsnici između Svetogorske ulice i Palmotićeve. Iza nas je kolona koja se proteže do zgrade Radio Beograda. Ispred nas mislim da je kolona već na ulazu u Takovsku ulicu i uskoro bi trebalo da stigne ispred zgrade medijskog javnog servisa Radio Televizije Srbije. Ono što se očekuje jeste da će lideri koalicije Srbija protiv nasilja predati na portirnici RTS-a pismo za rukovodstvo te kuće. Naime, prethodnih dana u javnosti je bila aktuelna polemika, odnosno rasprava kroz pisma jednog od lidera koalicije Srbija protiv nasilja Dragana Đilasa, koji je poslao otvoreno pismo urednicima i direktoru Radio Televizije Srbije Draganu Bujoševiću. Posle toga su oni odgovorili na to njegovo pismo tvrdeći da je jedino tačno u tom pismu gde on govori o tome na koji način se RTS ponaša i na koji način izveštava o informacijama koje su važne za građane, da je tačno samo to da nije bilo debatne emisije na Radio Televiziji Srbije posle 17. decembra, posle izbora, u kojoj bi gostovali predstavnici opozicije i predstavnici vlasti i razgovarali o svemu što se događalo posle izbora. U svakom slučaju, to pismo koje će lideri koalicije Srbija protiv nasilja večeras predati trebalo bi da zahteva od rukovodstva javnog servisa da u Dnevniku 2 pre svega, ali i u drugim informativnim emisijama, ta kuća počne da izveštava o onome što je važno za građane koji su na izborima 17. decembra dali svoj glas koaliciji Srbija protiv nasilja i koji se već eto mesec dana i duže na ulici bore za prava, odnosno bore se za poništenje izbora u gradu u Beogradu, a danas je predat i taj zahtev za poništavanje vanrednih parlamentarnih izbora zbog, kako navode u toj koaliciji, očigledne izborne krađe. Dakle, zamerka opozicije da RTS o tome uopšte nije govorio u svojim programima i traži se da se uvaži to što je 900.000 ljudi dalo glas na izborima ovoj koaliciji i što su hiljade ljudi bile
na protestima i 30. decembra kada je održan onaj veliki skup proglasa i drugim danima tokom štrajka glađu narodne poslanike Marinike Tepić koji je trajao dakle, od izbora do tog, od izbora 17. decembra do tog 30. decembra. Dakle, traži se da RTS promeni svoj odnos prema opoziciji i prema građanima koji su za koaliciju Srbija protiv nasilja glasali. Hvala Petre na ovom izveštaju, hvala i Vanji Đurić. Vanja Đurić i Petar Gajić prate večerašnji protest. Na tvrdnje opozicije i međunarodnih posmatrača o krađi izbora, predsjednik Srbije odgovara da nije lopov i da ništa nije ukrao. Nema, kaže, ni pojma da li u Beogradu na pomolu koalicija naprednjaka sa Mi glas iz naroda ili, kako ih više puta je sam nazivao, ludacima i teoretičarima zavere. Ne bavim se lokalnim izborima, time se bave drugi ljudi. Moje je bilo da pomognem, mislim da je Beograd važan, da u Beogradu pobedimo ubedljivo. Ubedljivo smo pobedili ovaj vaš štićenik. Znam da ste i vi radosni zbog toga, baš koliko i ja, dobili smo više desetina hiljada glasova više nego oni. Oni vam kažu, oni objave, vi ste pokrali izbore. Vi kažete, ne, nisam ja lopov. Ti si taj koji se nešto... A, jeste videli, sad ćemo da odgovorimo Vučiću na njegove tvrdnje. Čekaj. Vi mene optužite, ja sam lopov, ne date mi da odgovorim. Hoćete da kažete da Vučić nema mogućnost da dođe na televiziju N1? U kom trenutku je vama ta mogućnost uskraćena? Ali ne mogu da dođem na televiziju u kojoj je cela moja porodica, porodica kriminalaca i u kojoj sam ja i to svakoga dana i u kojoj sam ja nepomenik, Hitler, fašista i sve ostalo. Znači ne želite da dođete, u tome razlika. Ne da ne možete da vam je to uskraćeno, nego vi ne želite da dođete. Meni ne pada na pamet da dođem tamo. Ali da nemojte dolazim, da kažete da ne postoji vaš stav. Da ne smijem da kažem, izvinite, nisam lopov, jer nisam i nisam ništa ukrao. Kako smo od pitanja o postizbornoj koaliciji došli teme, do toga da vi opet, teme, opet vi vodite kampanju protiv medija koji u ovom trenutku ja predstavljam. Da. Čime? Čime sam vas uvredio? Vašim izjavama. Time jeste me uvredili. Da ste vi lagali o Jovanjici. Apsolutno, jer nije za vas uvrede da vam neko kaže da lažete. Pa kad ste lagali, šta da vam kažem? Šta smo slagali, šta sam slagala? Pa da sam imao veze sa Jovanjicom. Koja je priča, tačno, zbog koje priče? Postoji tužba, koji je sud to dokazao, šta je? Svaki sud, već ste izgubili na sudovima i Aleksić izgubio na sudu, one lažovi iz Trstenika i mnogi drugi. Ne postoji novinar koji se tako zove. Na televiziji N1. Jel možete da mi oprostite, molim vas? Sve, vi ste najistinoljubivija televizija na svetu. Jel možete da mi oprostite, molim vas? Hvala na tome što ste rekli, to je tačno. To je tačno što ste rekli. Ceo narod u Srbiji to zna. Predsjednik Srbije sa reporterkom N1 sreo se u Vranjskom porodilištu. Tamo se uputio pošto je posle 12 godina vlasti konačno shvatio da su uslovi u kojima se žene u Srbiji porađaju, rečima ministarke zdravlja, nepristojni. Dok obećava da će u naredne 3 godine upristojiti 57 porodilišta, na pitanje koliko ih je renovirao u poslednjih 12 godina, predsjednik odgovara, ne znam. Važno je da se majke osjećaju dobro. One su te koje daruju živo deci. U stanju u kom su porodilišta, majke kažu, ne osjećaju se baš dobro. Posle 12 godina na vlasti i predsjednik države konačno je shvatio da ne valja. Pa iz Vranjskog porodilišta u kome je u toku rekonstrukcija obećava obnovu 57 porodilišta za 3 godine. Za prethodnih 12 godina li imate broj koliko je uloženo, rekonstruisano porodilište? Pa ne znam, samo znam za bolnica koliko je, negde preko 170 što kliničkih centara, bolnica, domova zdravlja. Za razliku od prethodne 22 godine, dakle od 90. do 2012. uključujući i ove vaše stručnjake što su 12 godina bili na vlasti, nula su komada uradili. Nula. Krompir. Ivanjički krompir za broj bolnica, kliničkih centara. Za ovu izjavu koja nije nova, predsjednik je već osvojio istinomerovu titulu za najveću laž godine. Pa reč prepušta ministarki zdravlja. Prođu danu pa kažem, gde je najhitnije da se radi, počet ćemo odmah, a ono što može sačeka godinu, dve dana, jer sve ove godine, poslednjih 10 godina, išle su rekonstrukcije i krečenja, i sređivanja toaleta, i upristojavanja onih prostorija koje su bile. Obećanja da će porodilišta biti upristojena nisu od juče. Upristojavanje Višegradske trebalo je da počne prošlog leta. Međutim, Višegradska se završava i već kreće. Dakle, mi već 2 godine radimo na tome, samo da imate u vidu.
i COVID je bio razlog da je to malo usporilo i ne znam ni ja šta sve. Na frontu se radi već 4 godine. 4 godine već radimo to. Kako će onda za 3 godine obnoviti 57 porodilišta u Srbiji? U ime svih trudnica i porodilja mi se nadamo da će se to desiti. Zaista se nadamo, ali malo i sumnjamo. Nada je jača jer istraživanja pokazuju da se godinama u porodilištima ništa ne menja, makar ne nabolje. Najlošiji su utisci majki i rezultati bili kada je baš upravo higijena u pitanju i sami uslovi u porodilištu. Na putu do vranskog porodilišta u kome je u toku rekonstrukcija, predsjednik je svratio do manastira Lepčince, gde mu je domaćin bio vladika Pahomije. Nemamo dece, pa brine i vladika i svi. Valjda će biti bolje. Da će, gospod. Samo prošle godine predsjednik tvrdi da je za zdravstvo dato 4,4 milijarde evra, više od budžeta Crne Gore i Republike Srpske zajedno. Ana Opačić, N1, Beograd. U nastavku dnevnika vidjet ćete. Da li će gorivo u Srbiji ove godine dodatno poskupeti? Pre toga govorimo o radnicima fabrike Magna. Još nema odgovora na pitanje o tome šta je uzrok 2 masovna trovanja u pogonu kompanije Magna u Aleksincu. Vreme prolazi, radnici ne odlaze na posao, brinu za svoju budućnost, a oni koji su završili u bolnici zabrinuti su i za svoje zdravlje, jer se još ne oporavljaju. Tužiloštvo kaže operativni rad na prikupljanju dokaza je u toku. Prvi znaci trovanja kod prisutnih u proizvodnoj hali krenuli su oko 18 sati. Prethodno je neka firma poslala svoje radnike koji su na površini od oko 30 metara kvadratnih lepili tepih. Sve to za N1 prepričava radnik koji je želeo da mu se ne vidi lik. Počeli su da lepe tamo sa pištolj, isto kao za farbanje automobila. Lepili su taj lepak, prvo se osjećala farba kao auta. I to, taj isti miris je otišao po ventilaciji i to se proširilo po celu firmu. Ljudi su počeli da se žale na glavobolju, povraćali su bol u plućima i počeli su da padaju u nesvest. Sve isto vremeno. I padali su u nesvest. Padali su u nesvest. Imali su kratku vanrednu pauzu, kaže, pa su probali da nastave. Koliko je to trajalo dok nije prekinut rad? Pa možda 20 minuta, tako do 20 do 7. Tako i tad smo svi stali sa radom. Jel smatrate da je rukovodstvo dobro odreagovalo tada? Pa i jeste, malo. A malo im i zamera što su ih posle pauze vraćali u halu, iako je isparenja i te kako bilo. Prve noći počela glava da me boli, pritisak mi je padao i skočio je ponovo. Bol u grudima i odmah sam utišao hitno. Drugu noć isto pritisak i srce. Dobio je terapiju koju nikada ranije nije imao i nije jedini. Ima ih, ja mislim, 50-60. Samo neće ljudi da ovo strajih. To su ti ljudi srednje godine strajih da ne dobiju otkaz. Kako je raditi u kompaniji Magna? Da raščistimo to jednom za svagda. Čujemo i na mrežama i od mnogih ljudi, to su robovlasničke fabrike, to su mesta gde se izrabljuju ljudi. Da li je to u skladu sa tvojim iskustvom tačno ili ne? Tačno je. Tačno je. Koga ovde pitati, isto će vam kaži. Dobro, pojedini ljudi koji ih strada, dobiju otkaz ili tako nešto, oni će da kažu uvek suprotno. Ali tačno je. Od prvog do drugog masovnog trovanja radnika u Magni prošao je jedan dan. Radnike su pozvali natrag u halu, a predsjednik opštine Aleksinac tada je preneo da službe tvrde da je vazduh u Magni bezbedan. Međutim, nije bio. Prošlo je puno vremena od kada se sve to desilo, još javnost ne zna tačan uzrok zbog čega su se radnici otrovali. To otvara veliki prostor za spekulacije. Milan Stojanović, N1, Aleksinac. A mi se vraćamo protestu opozicije u centru Beograda. Tamo su počela obraćanja ispred zgrade RTS-a. Da čujemo šta imaju da poruče. RTS nije preneo ni izveštaje koje je dala CRTA, kao ni konkretne dokaze o pojedinim biračima poput Budimira Rikača, koji su upisani u birački spisak na 5 mesta. Za RTS nije bila vest
ni izjava predstavnika CRTE da je u nezavršenoj zgradi u ulici Danijelova 9 prijavljeno čak 129 birača koji nisu iz Srbije. Od izbora do danas i pored ogromnog broja primetbi od pozicije o neregularnosti izbora, RTS nije emitovao ni jednu jedinu debatnu emisiju u kojoj bi predstavnici opozicije i vlasti mogli da iznesu svoje argumente. Kako su javno saopštili, smatrali su da za to nema potrebe jer oni znaju šta bi rekla vlast, a šta opozicija. A i dovoljno je bilo da objave šta o izborima misli Aleksandar Vučić. Šta još nije objavljeno u dnevniku RTS-a samo u poslednje dve nedelje? Nije objavljena ni jedna izjava političara iz Evrope o zabrinutosti zbog sumnje u regularnost izbornog procesa u Srbiji. Nije objavljena čak ni izjava Štefana Šeneha, šefa misije Saveta Evrope, kao ni delovi izveštaja koje je Skupština Saveta Evrope usvojila ove nedelje. Objavljen je tekst pisma Ane Brnabić predstavljajući partije evropskih socijalista. Ali njegov odgovor Ani Brnabić naravno nije objavljen. Nije objavljena priča sudije Višeg suda u Požarevcu, koja je ustanovila da je na njenoj kućnoj adresi prijavljeno više birača u biračkom spisku. Nije objavljeno da je poslanik i potpredsednik Demokratske stranke, Miodrag Gavrilović, izvinjavam se, podneo krivične prijave višem javnom tužilaštvu sa 120 dokaza o fantomskim biračima. Nije objavljena vest da je Andreas Šider, posmatrač Evropskog parlamenta, na izborima u Srbiji izjavio da Ana Brnabić vodi krstaški rat protiv međunarodnih posmatrača sa decembarskih izbora. Nije objavljeno da je odbor za evropska pitanja Nemačkog Bundestaga tražio da se isprave neregularnosti i ponove izbori u Srbiji. Nije objavljena vest o pismu predsednika i članova spoljnopolitičkih odbora parlamenta iz 24 evropske zemlje koje je upućeno predstavnici Evropske komisije Ursuli von der Leyen i predsedniku Evropskog saveta Charlesu Michelu, u kojem se traži da se ispitaju izborne neregularnosti u Srbiji. Nije objavljen izveštaj sa konferencije za medije pravnog tima koalicije Srbije protiv nasilja ispred Ustavnog suda o podnošenju ustavne žalbe zbog izbornih neregularnosti na izborima u Beogradu. Nije objavljeno još mnogo toga, ali su zato desetine minuta bile posvećene Aleksandru Vučiću i njegovoj poseti Davosu. Odakle je najviše govorio o opoziciji. Naravno, puna dva sata data su Aleksandru Vučiću za prezentaciju nastavka njegove izborne kampanje nazvane Skok u budućnost. Sve ovo potvrđuje ono što odavno znamo. Nema slobode u Srbiji bez slobodnog i profesionalnog RTS-a. Zato od borbe za takav RTS nikada nećemo odustati. Hvala. Hvala Olgi. Pre nego što se rastanemo, da zaključimo. I Aleksandar Vučić, i Ana Brnabić, i svaki čovek iz Srpske napredne stranke zna da su ovi izbori pokradeni. To zna i RTS, a to ne sme da objavi. Mi zahtevamo samo jedno, da se objavi istina i da se lažni izbori ponište. I oko toga nema kompromisa. Čuli ste pre neki dan i vidjeli naslovnu stranu
podgoričkih vijesti, gde piše da je Zvonko Veselinović sa najpoznatijim bratom u Srbiji proslavio milijardu evra naših para! Istoga dana šef mafije kaže: ja sam siromašan čovek. Siromašan si moralom, obrazom i poštenjem, ali si lopovčina koja krade sve što vidi. Sa lopovlukom nema kompromisa. Ja vam ponavljam, nijednog lopova nisam čuo da kaže: jeste, ja sam lopov, ukrao sam izbore i ukrao sam vaše pare. To nije uradio ni Sloboda Milošević, to neće uraditi ni Aleksandar Vučić. Ali tu smo mi da mu kažemo: lopove, izbore si pokrao. Vučiću, lopove! Vučiću, lopove! Vučiću, lopove! Ajmo ceo stadion! Ne čuje RTS! Ja vam garantujem, kada bi Al Capone i onaj Vito Corleone ustali iz groba, otišli bi Andriće venac da poljube ruku i kažu: to done, mi smo sanjali da mafija ima državu, mi nismo uspeli ono što si uspeo ti. Ali Aleksandar Vučić ima jedan problem, ima nas koji kažemo: mi to ne damo, jer ovo je naša zemlja i mi smo svetlost, a oni su tama. I zato nek se otvori zemlja, neka progovore nebesa, al kraj je tiraniji SNS-a. To je tiranin. Živela slobodna Srbija, do pobede. Vidimo se na sledećem protestu. Odustati nećemo nikad. Nastavljamo sa ostalim temama dana. Na više lokacija na periferiji Niša u toku su radovi na zameni kanalizacione i vodovodne mreže, koje su izvođači povereni bez tendera i javne nabavke. Aktivisti i opozicionari upozoravaju da Niš ogromna sredstva troši netransparentno, a da se u vanrednim intervencijama uvek pojavljuje ista firma sa 12 zaposlenih i prihodom koji je, otkako rade s gradom, od nule narastao na 200 miliona dinara. Mi ne znamo ujutru kad ustanemo gde ćemo da izađemo. Na koji izlaz možemo da izađemo, na koji da uđemo. Mi sad nemamo ništa. Vi sad vidite da tu nema ništa. Ima mnogo blata. U naselju koje izgleda kao posle vremenske nepogode, u toku su radovi na zameni kanalizacione mreže. Rade se po naredbi Gradskog štaba za vanredne situacije. U obrazloženju piše: na osnovu odluke o proglašenju vanredne situacije iz 2022. godine. Nije bila, sad je vanredna. Mi smo stvarno došli na tu vanrednu situaciju. Nije logično, ali se mi ne pitamo. Pita se i potpisuje odluku komandant štaba gradonačelnica Dragana Sotirovski, zapravo naredbu firmi vodomonteri iz Lalinca da hitno započne sanaciju kanalizacione mreže u naselju Milka Protić. Ili su oni koji komentarišu nezahvalni građani, ili je ono što kažu zaista tačno, da vanrednog stanja pre nego što su počeli radovi zapravo nije ni bilo. Hitni radovi su ovde počeli u oktobru. Nema informacije dokle će trajati. A ovde, u selu Malča, hitni radovi počeli su na proleće 2023. godine. Ovde u Malči bar imaju potok da peru cipele, ali i to je uzaludan posao, jer nazad opet kroz blato. Kroz selo, kroz blato, nailazimo na radove. Kad mislite da će biti završeno? Pa, do sledećih izbora. Ne znaju ni radnici na terenu, ni predsednik mesne zajednice koga su pozvali da dođe. Ja mislim da je ovo od nacionalnog interesa sela, ali se radi, naravno, u vreme Srpske napredne stranke. Šta je da vam kažem sada? Da rade i u Malči vidimo istu firmu, vodomonteri iz Lalinca. Videli smo i oktobra prošle godine u Niškoj banji, gde je zamenjena mreža pa oštećena kada je asfaltirana ulica, pa razbija novi asfalt da se novo popravi. Ovi naprave nešto, bi dođu po njih pa popravljaju, razumete, i to tako. Nisu ni odradili sve radove. Izgleda tu koordinacija nikakva ne postoji između naručioca radova i izvođača radova.
U tom su odnosu gradski štab za vanredne situacije i firma vodomonteri iz Lalinca, naselje Milka Protić, selo Malča, ulica u Niškoj banji i gde još? Pitanje je gde je sve na teritoriji grada proglašena vanredna situacija. Mislim da nigde u Nišu trenutno nemamo, već duže vremena, još od COVID-a nemamo nikakvu vrstu vanredne situacije. A što se tiče upotrebe sredstava za razno druga gradilišta, moram da priznam da sam ja iznenađen, da uopšte nisam znao da to, na toliko mesta se radi. Koliko ugovora, kolika je ukupna vrednost, gde se sve radi po tom postupku koji se sprovodi bez tendera ili javne nabavke, po naredbi komandantice Sotirovski, nema odgovora. Iz javno dostupnih podataka vidi se da firma koja sprovodi naredbe postoji 10 godina, ali je u posljednje 3 od 0 dinara prihoda stigla do 200 miliona. Imaju 12 radnika. Ostave meštane u razvaljenom naselju, to ste imali prilike da vidite, gde ni hitna pomoć više ne može da prođe, onda krenu meštani da se bune, naravno javi se sumnja da nešto nije u redu i ispostavit će se da nešto zapravo zaista nije u redu. U budžetu grada je 500 miliona za štab za vanredne situacije, 200 miliona više nego prošle godine. Niš je od Beograda 9 puta manji, a za vanredne situacije izdvaja 3 puta više novca. Ma spremni smo mi na sve. Mi smo Srbi, ili tako? Na sve smo spremni. Gordana Bjeletić, N1, Niš. I dizel i benzin od danas su skuplji za 2 dinara. Hoće li gorivo dodatno da poskupi? Zakon nalaže da se akciza usklađuje sa inflacijom od prethodne godine. To se nije dešavalo prethodne 2 godine, ali ukoliko se propisi budu poštovali, taj trošak će značajno da poraste ove godine. Godina je počela uz poskupljenje goriva, a lako bi moglo se dogodi da ono i nije poslednje, i to ne samo zbog kretanja cena sirove nafte. Prema zakonu, akciza za gorivo treba da se uskladi sa inflacijom. Prošle godine inflacija je bila 7,6%, a to znači da bi posle povećanja akciza porasla za oko 6 dinara za benzin i dizel, odnosno oko 4,5 dinara za gas. To međutim ne znači da će i cene na pumpama za toliko da se povećaju. Akciza nije najveći deo u strukturi cene goriva, ali nije zanemarljiv. Više od 1/3 čini taj namet. Dakle, rast akcize bi mogao dodatno da pogura cene na pumpama za koji dinar. Mogao, ali ne mora da znači da hoće, kažu u udruženju naftnih kompanija. Cena, kažu, zavisi i od ostalih troškova. Dešavalo se da akciza poraste, ali da cene nafte padnu, pa da se te promene potru i cene ostanu iste. Ali rast od 5,86 dinara će sigurno da se odrazi na skok veleprodajne cene. Pošto država određuje maksimalne maloprodajne cene, videćemo da li će uvažiti povećanje svoje stavke u celini ili će, kao nekoliko puta u poslednje 2 godine, tražiti da naftni sektor proguta deo povećanja. Cene goriva u Srbiji nisu najviše, ali jesu među višima u Evropi. Ako se cena uporedi sa primanjima građana, jasno je da se i najmanje poskupljenje osjeća. Kada će akcize da porastu još nije poznato. Prethodne 2 godine nije bilo usklađivanja zbog energetske krize, a ranijih godina je bilo uobičajeno da se usklađivanje dešava u prvoj polovini februara. Vojislav Stevanović, N1 Beograd. Do kraja dnevnika i ova priča. Kako vlast u Čajetini planira da odgovori na urbanizaciju Zlatibora? Pre toga o slučaju optužbi Izraela za genocid. Međunarodni sud pravde naložio je Izraelu da preduzme sve mere kako bi sprečio genocid u Gazi, ali nije naložio prekid vatre. Optužbe u Izraelu vide kao skandalozne, dok iz Južne Afrike, koja je podnela tužbu, stiže poruka da je prekid vatre neophodan što pre. Najviši sud Ujedinjenih nacija naložio je Izraelu 6 mera za zaštitu Palestinaca. Izrael mora po obavezama o konvenciji o genocidu da preduzme sve da zaustavi. Pod A, ubistvo članova grupe. Pod B, da prestane da izaziva teške fizičke i psihičke povrede članova grupe. Pod C, da prestane da namjerno ugrožava uslove života grupe. I pod D, da prestane da sprečava rođenja članova grupe. Izrael mora da obezbedi odmah da članovi njegove vojske ne čine ni jedno od pomenutih dela. Iz Izraela poruka da poštuju međunarodno pravo, ali... Like every country,
Kao i svaka druga zemlja, Izrael ima pravo da se brani. Ovaj zli pokušaj da se Izraelu oduzme to pravo je diskriminacija protiv jevrejske države. Optužbe o genocidu su netačne i skandalozne i svaki častan čovek će ih odbaciti. Odluka suda stiže samo dan pre obeležavanja Međunarodnog dana sećanja na Holokaust u Drugom svetskom ratu, u kom je ubijeno 6 miliona Jevreja. Sud ipak nije doneo odluku kojom se traži prekid vatre, ali iz Južne Afrike, koja je podnela tužbu protiv Izraela za genocid, smatraju da se to podrazumeva. Bez prekida vatre nalog suda nema smisla. Zadovoljni smo merama, nema razloga da budemo nezadovoljni. Odluku je pozdravilo i palestinsko rukovodstvo. Kažu da nijedna država nije iznad međunarodnog prava i da sve države moraju da osiguraju da se Izrael pridržava mera. O tome na koji način poštuje mere, Izrael će morati da dostavi izveštaj za mesec dana. Ovo je tek privremena mera u suđenju po tužbi za genocid, koja bi moglo da traje godinama. Dušan Mlađenović, N1. Planinski turizam i uživanje u prirodi. Da li ovo prvo isključuje ovo drugo? U slučaju Zlatibora izgleda da, jer opština Čajetina nastavak takozvane betonizacije planine pravda potrebom savremenog turiste. Sve to deo je projekta Novi Zlatibor – vizija budućnosti. Prekomerna urbanizacija, devastacija prirodne sredine, futuristički planinski turizam. Sve su to opisi koje danas povezuje jedno ime – Zlatibor. Kakav je bio Zlatibor, sad više nije to to. Ja znam, pre jednog možda 15 godina razlika velika. Previše betona u delu koji nikad nije imao neke visoke zgrade. Zgrada od 11 spratova nema šta da traži ovde u ovom centru. Još vam je ostalo ovaj centar oko jezera, da možete prošetati sa ženom, sa decom, sa prijateljima. I onda dalje nemate gde otići da bi nekom nešto pokazali, jedino da gledate zgrade, da podignete glavu i to je to. Zašto onda ljudi dolaze na Zlatibor, šta mislite? Ime. Aha, da. Nekada ruralno planinsko mesto sa čistim planinskim vazduhom i mirisom borova, 90. godina počela je da potiskuje izgradnja privatnih apartmana i manjih hotela. A onda je usledila hiperizgradnja ili takozvana betonizacija. A Zlatibor je postao jedno veliko gradilište. Zlatibor beleži u posljednjih 10 godina porast od čak 70%, 77%, znači porast broja stanova u odnosu na 2011. godinu. Dakle, autentičnost koja je postojala više ne postoji, radi se dakle od prekomernoj gradnji. Trenutno je u celoj Srbiji najveća građevinska aktivnost upravo na Zlatiboru. Dugogodišnji predsednik ove opštine Milan Stamatović nedavno je predstavio viziju novog Zlatibora. Rekao je da je Zlatibor dostigao zapažen nivo razvoja u turističkoj privredi i da je sada na prekretnici. Da li da stagnira ili da koristeći inovativna rešenja ide napred i odgovori zahtevima i potrebama savremenog turiste. Stamatović je rekao da su se uz brojne kritike i rizike opredelili za novi Zlatibor. A takvo opredeljenje bazirano je na brojnim svetskim iskustvima. Stamatović je rekao da će njihova okosnica biti razvoj masovnog turizma. Da li to onda znači da će Zlatibor izgubiti sve ekološke vrednosti zbog kojih ljudi dolaze na ovu planinu, ukoliko se izgradnja nastavi ovim tempom? Arhitekta Dragan Graovčević kaže za N1 da razvoj turizma ne mora nužno da ide na uštrb prirode, već da je moguće oblikovati i graditi prostor tako da izgrađeno okruženje bude u skladu sa prirodnim linijama. Kad bi pravili više hotelskih smeštajnih kapaciteta, kad se ne bi pravili apartmani i stanovi, kad bi se razmišljalo malo šire nego što se trenutno razmišlja, moglo bi to da izgleda mnogo bolje. Trenutno izgleda katastrofa. Radi se isključivo o materijalnim interesima investitora i da se isključivo njima izlazi u susret. Zanemaruje se javni interes, zanemaruju se potrebe građana. Posle gondole u najavi je gradnja kule visoke 140 metara na vrhu Tornik. Ona će predstavljati interpretaciju Zlatnog bora. U najavi je i gradnja kompleksa Zlatni grad, koji će se prostirati na oko 200 hektara duž obale Ribničkog jezera. A u planu je gradnja još jedne gondole, od Tornika do Pribojske banje. Nenad Božović, N1 Zlatibor.
Nad nelegalnim naseljem Mali Leskovac na Karaburmi svakodnevno se zbog spaljivanja bakarnih kablova nadvija gust dim. Građani koji žive u neposrednoj blizini nelegalnog naselja strahuju od štetnih materija koje se pri sagorevaju oslobađaju. Oni, ali i Udruženje Ekostraža, godinama apeluju na nadležne da nađu sistemsko rešenje za taj problem. Problem jeste što sva ta praksa se dešava godinama. Na primjer, u Čukaričkoj padini i unazad 15-20 godina na toj jednoj lokaciji se pale kablovi. Ljudi koji žive u okruženju u suštini jesu jako ugroženi zato što se to perpetualno ponavlja. Problem mora sistemski da se reši, zato što te neke ad hoc akcije gde stanari pozivaju komunalnu policiju, koja se retko kad pojavi, jedini ko dođe na lice mesta su u principu vatrogasci koji ugase taj požar, ali kažem, to se dešava stalno i ništa su suštini ne menja na duže staze. Znači, sem zabrane otkupa paljenog bakra, treba ponuditi tim ljudima koji skupljaju kablove neku alternativu. Posle kraće i teške bolesti u Beogradu je u 63. godini preminuo pisac i akademik Goran Petrović. To je potvrdila njegova porodica. Goran Petrović rođen je u Kraljevu 1. jula 1961. godine. Njegovi romani i zbirke priča objavljeni su u više od 130 izdanja, od čega je 60 izdanja prevedeno na 15 jezika. Na književnu scenu stupio je knjigom Kratke proze, Saveti za lakši život 1989. godine. Od tada je objavio romane Atlas, Opisan nebom, Opsada crkve Svetog Spasa, Sitničarnica, Kod srećne ruke, Papir i Ikonostas. Goran Petrović je dobitnik više književnih priznanja, bio je član Srpskog književnog društva i Srpskog PEN centra. Za redovnog člana Srpske akademije nauka i umetnosti izabran je 8. novembra 2018. godine. Ostalo da vidimo kakvo nas vreme očekuje. Sutra vetrovito uz slabe padavine. Detalje slušamo od Radmile Mitrović. Tokom predstojećeg vikenda vreme će biti promenljivo uz nadprosečnu temperaturu, ali i jak severozapadni vetar. U danu pred nama prolazna oblačnost zahvatit će našu zemlju, donositi kišu, ledenu kišu, a na planinama očekuje se i sneg. U narednim satima dolazi do postepenog povećanja oblačnosti sa severa i kiša se očekuje najpre u Vojvodini, a pred jutro i u zapadnim i centralnim krajevima. Ponegde će biti uslova i za ledenu kišu i sneg. U subotu na severu pretežno sunčano, dok se južnije od Vojvodine očekuje oblačno vreme, povremeno sa slabom kišom ili snegom. Duvaće jak do olujni severozapadni vetar. Minimalna temperatura od minus 1 do 5 stepeni. Najviša dnevna temperatura biće između 5 i 10 stepeni. U nedelju smena sunca i oblaka još ponegde na jugu sa slabim padavinama. Vetar će oslabiti. Od ponedeljka zatim pretežno sunčano, suvo i stabilno vreme. Bilo je to sve u večerašnjem dnevniku. Od 20 sati gledajte Crvenu liniju o stanju u porodilištima u zemljama regiona. Ostanite u N1. Doviđenja.